Nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Ja pozivam moje drage gledalce da nam se ovom prilikom jave i da iznesu svoj stav. Evo i dalje pričamo o predstojećim beogradskim izborima, o tome kako vi vidite glavni grad Srbije, koji su problemi Beograđana i svih onih koji žive u Beogradu. Ja bih voljela da mi se javite i da eto iznesete vaš stav. 011-265-0485 je naš broj telefona, dobro poznati broj telefona koji često zvoni. Zaista jako mi je drago da se javljate u tolikom broju i da se uprkos svim nekim nedozvoljenim radnjama gledamo i da se čujemo i da se naš glas čuje. Ali pre toga evo pročitat ću neke naslove koji su obeležili dan za nama. Evo, dnevni list danas izgleda ovako. Da, ovako izgleda naslovna strana dnevnog lista danas. Između ostalog, na Facebook intervju odgovorio je i gospodin Dragan Đilas, tačnije na pitanja koje su ljudi postavljali preko Facebooka. Evo, kao što vidite, to je ovaj članak ovde. A Dragan Đilas je između ostalog rekao sledeće. Evo, ja ću vam pročitati. Dakle, on kaže kada porastemo 4%, pobedit ćemo. Kandidat za gradonačelnika odgovarao je na pitanja sa društvenih mreža. Informer, Telegraf i Alo treba da se udruže u jedne novine, a Pink, Happy i Prva u jednu televiziju sa istim programom. Nešto više o tome na strani broj 2 i 3 u dnevnom listu danas. Šta pokazuju predizborni rejtinzi koje je izmerila agencija Faktor Plus i sa 45% moguće imati većinu u Beogradu? Klačar kaže SNS ide na sve ili ništa, sve se radi tako da im niko osim SPS-a nije potreban. Rejtinzi su Vučić 40,4%, Đilas 16,6%, Šapić 11,1%, DS i SDS 7,2%, SPS 6,6% i Dveri i Dosta je bilo 5,2%. Sigurno su planirane akcije koje će veoma uticati na izbore. Nešto više o tome na strani broj 3 u dnevnom listu danas. Ja ću vas još jednom pozvati da nam se javite na 011-265-0485. Znam da eto često zovete i kažete zašto ne uključujete više gledaoce i ovo je nekako vreme koje je predviđeno upravo za vas. Da se čujete i da ukoliko želite postavite možda neko pitanje, pa možda i meni, a ja ću se potruditi da odgovor nađem u svojim sagovornicima koji su zaista odlični. Ja to ne kažem na pamet, govorim tako zato što čitam vaše komentare i vaše kritike koje su uglavnom pozitivne na našu veliku radost. Dakle, 011-265-0485. Pre nego što uključimo bilo koga, ja ću vam pokazati kako izgleda naslovna strana dnevnog lista Kurir. Ona izgleda ovako. A u centru dešavanja, nažalost, prve slike posle terapije Nebojše Glogovca, koji je putem društvenih mreža, putem interneta, zaista dobio veliku podršku svih ljudi da se izbori sa teškom bolešću. Glogovac nikome nije rekao da je bolestan. Pobedit će šampione, to je ona poruka koja se mogla čuti, koja se mogla pročitati tokom jučerašnjeg dana kada je zapravo i objavljeno da je ovaj naš čuveni, legendarni glumac bolestan. On je početkom januara bio u Nemačkoj gde je detaljno pregledan. Nakon konsultacije sa doktorima nastavio je lečenje u Beogradu. Imamo li nekoga na telefonskoj vezi? Da, zamolit ćemo gospođu koja se javila, a možda ne želi se predomislila da se uključi u naš program, da spusti slušalicu još jednom, da pokuša da to uradi, da bismo oslobodili liniju svima onima koji žele da nam se jave. Jel se to dogodilo? Spustila gospođa slušalicu? Jeste, dobro. Nije još uvek. Eto, ja bih vas molila da kada nas pozovete pa se predomislite, oslobodite liniju za sve one koji možda žele da nam se jave. Naslovna strana Blica danas izgleda evo ovako, o čemu se zapravo radi. Ja nekako često pričam o tim društvenim mrežama koje su i te kako važne, pa čak i u ovoj predizbornoj kampanji. Jeziva igra
nalog na Instagramu Droga Srbije. Osnovci se utrkuju ko ima bolju sliku sa drogom. Ovo je zaista jedna prilično teška priča, obzirom na to da je na stotine tinejdžera postavilo fotografije sa narkoticima u školi, učionici, čak i ispred policijskih kola. Na slikama su marihuana, bong, ksanaks u pernici, beli prah na lektiri Ana Karenjina, štosevi novca, beli prah i tako dalje i tako dalje. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, ko je sa nama? I ovde Tanja. Poštovanje, Tanja, kako ste? Odakle vam se javljate? Dobro, nije loše. Iz Beograda. Dobro. Ja sam penzionerka, pa sam malo pobuđena ovom pričom od ovih prethodnih mladića. Dakle, sjajno. Ovaj performans im je fantastičan. Dobro. Oduševili su. Sad ste trebali da imate nekog gosta, ne znam koga drugog, ali ja hoću da kažem samo jedno, da apelujem na moje penzionere da izađu na glasanje, da se ne plaše. Imam rođaku jednu koja živi dole negde na jugu, oni su preplašeni, oni su slikani na prošlim izborima mobilnim telefonima da se vidi za koga će da glasaju. Da li mi to verujete? Verujem. Nemam šta, čega da se plašim. Ovo je jedan život koji imam i nikad ga u životu gore nisam živela nego sada. Sada je najgori život, a penzioneri su puka sirotinja. Da, kako komentarišete to što vam je neko oduzeo penzije? Molim? Kako komentarišete to što vam je neko oduzeo penzije? Pa znate kako, pa ja sam toliko bila besna taj čin sam kad je izvođen, da mi je došlo da odem tamo ispred i da štrajkujem glas ili da se ubijem ili nešto. Zašto? Da mi neko uzme nešto što sam ja pošteno zaradila. Jasno. Ja nisam imala prilike da kradem, niti bi krala, nisam taj tip. Ja sam inače po zanimanju bila lekar. Ceo život sam radila za tu platu koja je bila dobra i mogla sam sa njom i da putujem i da živim i da dam unucima i sve. Sad ne mogu sebi ni lekove da putujem. A kad odem u zdravstvenu ustanovu, pošto je druga postava, gledaju me kao da sam pala s Marsa. Jasno, nažalost, to je priča mnogih penzionera koji nam se javljaju. To je strašno, znate kako su neljubazni, kako vas neljubazno primaju. Pa ja mislim da bi ovaj gospodin bio najsrećniji kad bi sve penzionere sahranio i skinuo ih s dnevnog reda. Dobro, kako se ova gradska vlast odnosi prema penzionerima? Da li ste ranije možda živeli bolje ili ne? Mnogo sam bolje živela. Mnogo sam bolje živela. Prvo kad sam radila, živela sam dobro jer je čvrsta država iza mene stajala, putovala sam, radila i po inostranstvu i sve i bila bezbrižna. Otišla u penziju prvih nekoliko godina dok nije došla demokratija. Kratko rečeno. U tog momenta sam sa svojom tom penzijom mogla ovako normalno da živim. Ne nikakav luksuz i nešto, ne znam, specijalno. A sada, ja ne znam, verujte da ima dana kad pomislim, Bože, što ne zaspim noćas i ujutro se ne probudim. Jako mi je žao što to čujem, ali s druge strane, drago mi je što ste toliko hrabri i što se ne predajete, što eto i sami ste okrenuli naš broj telefona i apelujete na ostale penzionere, to znači da se još uvijek niste predali. Ako imaju dostojanstva, ako su ljudi kakvi treba da budu, ako hoćemo da budemo primjer mladim generacijama, na kraju mi njima ostavljamo ovu unakaženu zemlju. Mi smo lepo proživjeli svoj deo života i mladosti, a šta njima ostavljamo? Jasno. Hvala vam što ste se javili. Ovo je bila jedna dobra poruka svim vašim, da tako kažem, vršnjacima. Pričali smo o penzionerima i često govorimo o njima, iako se penzioneri u ovoj predizbornoj kampanji na neki način, na našu veliku žalost, zloupotrebljavaju.
011-265-0485 je broj telefona na koji nam se možete javiti. A dok se neko ne javi, evo ja ću pročitati o čemu još danas piše danas. Transparentnost Srbija tražila od REM-a da reaguje povodom gostovanja gradskog menadžera u emisiji na RTS-u. Žika Šarenica kaže da se ne seća da je Vesić pričao o politici. Zatim Privredni sud osporio odluku izvršitelja da proda Beogradski hotel. Matijević mora da vrati Slaviju Lux. Nešto više o tome na strani broj 10 i na strani broj 11. Zatim Luka Maksimović počeo predizbornu kampanju. Lista se zove Zato što volimo Belovgrad. Nešto više o tome na strani broj 2. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje. Ko je sa nama? Ljiljana ovde, penzionerka takođe. Poštovanje Ljiljana, kako ste? Dobar dan. Htela sam da pozdravim ova dva mladića koja su gostovala u vašoj emisiji. Divni su, za svako poštovanje i za svako za svaku pohvalu. Znate šta, nama penzionerima jedino preostaje da nas obaviju bombama, da nas bace na Kosovo, da oslobodimo Kosovo, jer ono je za navek izgubljeno. Ali bar malo da uplašimo ove Albance. Jer mi pod ovim uslovima više ne možemo da živimo. Šta je ono što vama kao penzioneru najviše nedostaje? Pa nedostaje mi kultura, iskreno da vam kažem. Najviše mi to nedostaje. Jer verujte, ja sam navikla da idem u pozorište, da idem u bioskop. I volela bih, kada bi mogla da nam se vrati ona stara penzija i prilika da odemo negde, da se kao ljudi i da budemo kulturni kao nekada, a ne da slušamo ove primitivce koji su stalno prisutni na televiziji. Da li vi stičete utisak da se penzioneri zloupotrebljavaju u predizbornoj kampanji? Kako da ne, kako da ne. Kako da ne. Ali ja apelujem da penzioneri izađu, glasaju za Đinđića, pardon, ne za Đinđića, već za Đilasa. Dobro. Za Đilasa. Jer on je čovek budućnosti i toliko od mene. Dobro, jeste li primali onu 13. penziju kada je gospodin Dragan Đilas bio gradonačelnik Beograda? Da, svakako. Dobro, eto, toliko. I od vas i od mene. Hvala vam što ste se javili. Hvala vam, prijatno. Hvala vam najlepše. Kao što rekao da penzioneri nas zaista mnogo gledaju, tako da i sutra ćemo prvi deo emisije posvetiti upravo njima. 011-265-0485 je broj telefona na koji nam se možete javiti. Dok se vi ne javite, evo ja ću pročitati o čemu još danas piše Kurir. Šokantne optužbe proročica Vesna Versace kaže da je Zoran ubica, Zoran Marijanović. Ona tvrdi da on toga nije svestan zbog svojih psihičkih poremećaja. Nešto više o tome u Kuriru. Zatim Vučić prihvatio Kolindin poziv. On kaže da odlazi u Hrvatsku. Trump preti Kini i Rusiji. On kaže hoću još atomskih bombi. Eto, o tome danas između ostalog piše Kurir. Naravno, tu su vesti svakako iz oblasti sporta, kulture. Evo, malo čas gospođa kaže da joj nedostaje taj neki kulturni moment u Beogradu. Sve se češće može čuti kako, eto, mi ne posećujemo pozorišta, kako sve manje idemo u bioskope, ali kada malo izađete među narod i kada ste na licu mesta, da tako kažem, vidite da situacija nije takva, da su ljudi zaista željni kvalitetnih predstava. U prilog tome govore i redovi, ukoliko su neke karte na popustu. Ako se ne varam, Jugoslovensko dramsko pozorište često ima jako pogodne cene karata, pa se onda stvaraju oni redovi. To je možda prava slika
Beograda i Beograđana za koje, eto, možemo da tvrdimo da nisu izgubili duh. Možda su se na neki način malo primirili, možda i uplašili, kako su to pričali moji pređašnji gosti, ali svakako mi je drago kada čujem da postoje ljudi koji nam se javljaju i koji kažu da ih baš i nije moguće prevariti tako lako kako se čini. Dakle, 011-265-0485. Vojislav Šešelj priča da je on dokaz da je rak izlečiv. Evo jednog njegovog saveta koji nema veze sa politikom. On kaže, važno je da se ljudi bore i da se ne uplaše bolesti. Svi ćemo jednog dana umreti, ali treba voditi računa da se taj dan što više odloži. On se trudio da sakrije stres, nije dozvoljavao da drugi primete njegovu patnju. Nešto više o tome i njegov jelovnik i recepti za izlečenje. Javljali su mi se gledaoci sa tim pitanjima kada je gospodin Šešelj bio moj gost, pa su me pitali možeš li da ga pitaš na koji način. Evo sada možete u Kuriru pročitati koji su njegovi recepti za izlečenje. Zatim od morbila obolelo više od 100 medicinara. Počela vakcinacija i zdravstvenih radnika, dakle priča o malim boginjama, na strani broj 30 u Kuriru. A evo i saveta dana. Ako vam nokti nisu čvrsti, bledi ste, imate lošu koncentraciju i stalno ste umorni, proverite nivo gvožđa u krvi, možda ste anemični. Treba voditi računa o svom zdravlju, prevencija je i te kako važna. Dobar dan, poštovanje. Ko je sa nama? Dobar dan. Ovde je i Vojka jedna. Poštovanje, Vojka, kako ste? Pa, Bogu hvala, dobro. Drago mi je da to čujem. Znate šta, pozdravit ću vas. Hvala. Za vašeg gosta nemam neke reči, samo hoću da vam kažem. Kažite. Vi Srbi, ja sam Mađarica. Dobro. Ali išla sam u gimnaziju srpsku. Odlično govorim srpski i čak odlično književnim jezikom srpski. Dobro. Ja sam željna isto kulture. Ali ne ove kulture koje se sada daju po pozorištima. Ja to zovem skakavci. Dobro. Skakavci, drekavci. Kažite vi meni, zašto vi kao Srbi toliko mrzite sami sebe i ne znate ko ste i ne znate šta radite? Zar je moguće da Srbi sami sebe pljuju? Hvala lepo. Hvala vama što ste se javili. Ja ne bih rekla da Srbi mrze sami sebe. Mi smo poznati kao narod koji je onako prepun dobrih emocija i volimo se mi međusobno, iako možda kada pričamo o politici to nažalost i ne izgleda tako, pa se politički protivnici nazivaju i neprijateljima i tu možda možete čuti taj neki govor mržnje s pojedinih strana, ali ne bih ja to generalizovala i nikako ne mogu da potvrdim vašu tezu da mi Srbi mrzimo jedni druge. Tako da hvala vam što ste se javili. Ja se nadam da ste zadovoljni odgovorom. Ukoliko niste, to je moj odgovor. U svakom slučaju neću ga sigurno menjati. 011-265-0485. Ja vas pozivam da nam se javite. Ali pre toga, evo, zahvaljujući novinama u školi, učenici duplo manje beže zbog elektronskog dnevnika. 200 osnovnih i srednjih škola je uključeno u ovaj projekat. A to su i podaci o vremenu. U naredna 3 dana i proleće i zima. Ovo namjerno čitam zato što, eto, često napominjem da nas gledaju i oni najstariji, pa ove promjene vremena i tekako mogu da utiču pa i na nas mlade i na ljude koji su zdravi, a kamoli na one koji imaju problema sa zdravljem. Dakle, u Srbiji će danas posle hladnog jutra biti pretežno sunčano i toplo, slab i umeren jugoistočni vetar, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Najniža temperatura biće od minus 5 do 4, a najviša dnevna od 10 do 16 stepeni. U Beogradu će biti pretežno sunčano i toplo, slab i umeren jugoistočni i južni vetar. Najniža temperatura biće od minus 1 do 4, a najviša dnevna čak 16 stepeni ovog 1. februara, ali doći će do neke promjene. Od ponedeljka će biti pretežno oblačno, mestimično sa kišom, čak i sa snegom. Tako da ukoliko, evo, ja ću da apelujem, iako nisam medicinski radnik, ali čitam ono što govore oni koji su stručni u toj oblasti. Dakle, uzimajte redovno vaše terapije, šetajte što više ukoliko vam vremenske prilike to dozvoljavaju i potrudite se da budete koliko god možete veseli, optimistični i na neki način potrudite se da sačuvate osmeh na licu. Osmeh vam još uvek niko ne može oduzeti. Iako se zaista susrećemo sa raznim nedaćama,
Znamo kakva je ekonomska situacija u našoj državi. Nije lako preživeti čitav mesec sa nekom simboličnom platom ili penzijom. Nije lako u tim trenucima ostati potpuno pribran, ne biti nervozan, ali uradite to zbog sebe. A ukoliko želite nešto da promenite, onda svakako izađite na izbore koji će biti u martu mesecu, kada govorimo naravno o našem glavnom gradu. Ukoliko ste nezadovoljni, promenite nešto. Pak, ukoliko ste zadovoljni, nemojte menjati ništa, to je prosto tako. 011-265-0485 je broj telefona na koji nam se možete javiti. Ja sam evo pročitala u Blicu, dakle, o toj jezivoj igri i o tome da se osnovci utrkuju ko ima bolju sliku sa drogom. Ovde možemo nekako da uvrstimo i to vršnjačko nasilje, kog zaista ima sve više i više, i apelujemo zaista na sve roditelje, pre svega, da povedu računa o svoji deci, jer deca su ipak najvažnije. Ne može vam biti važniji ni posao, ne može vam biti važniji čak ni partner. Ukoliko ispustite decu i ne vaspitate ih na vreme, pa čak i kontrolišete, i to nije ništa strašno, ali bolje sprečiti nego lečiti, jer izlečenje često ne donese neke pozitivne rezultate. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, ko je sa nama? Ja se javljam iz Beograda, penzioner sam. U vezi vaše diskusije po pitanju penzija, mogu samo da kažem da je meni za poslednje tri godine oduzeto 240.000 od penzije. To je skoro 2.000 evra. Znate, ja sam u vreme prošle vlasti lepo živela od svoje penzije. A sada, pošto imam velike troškove komunalne, velike troškove za lečenje, ja uopšte ne mogu da više podmirim svoje svakodne, a imam velike zdravstvene probleme. Ja moram da odem i kod privatnog nekog lekara, kod privatnog zuba. Mi nemamo, u opštini Stari Grad, mi penzioneri ne mogu da popravimo zube, na primer, u nekoj državnoj ustanovi. Da, razumem vas potpuno. Znači, to je slika našeg života, mislim, u današnjoj Srbiji. A na stranu sve drugo, mislim, govor mržnje, ove sve laži koje se ovde lansiraju o opoziciji, mislim, pa to stvarno čovjek više ne može da to je teško i slušati, verujte mi. Jel vam smeta ta agresivna kampanja? Evo, zaista na nekim televizijama sa nacionalnom frekvencijom možemo videti niz zaista uvreda na račun opozicionih lidera. To mi najviše smeta, verujte mi, mislim, ja pratim pratim vašu televiziju, pratim N1, gledam Pink, gledam Studio B, pa to su dve različite priče, mislim, ali takvu mržnju ja nigde nisam, ja uopšte nisam bila svesna da ću doživeti u svojoj zemlji. Mržnju prema opoziciji, znate, a opozicija je ta koja bi trebala da kritikuje. A kritikuje opozicija, ali argumentovano, znate. Molim? Reko, kritikuje opozicija, ali argumentovano jednim drugačijim tonom, ja bih rekla, bar iz ličnog iskustva kroz ovu emisiju. Ne kritikuje argumentovano uopšte, ja ne vidim šta može opozicija da promeni. Može jedino da promeni vlast, a vlast ništa, sa ovom sadašnjom vlašću mi samo sve gore živimo. Mislim, mi imamo unučiće, ja bih volala da se posvetim mojim unucima, da mogu da im kupim poklone. Ja više ne mogu da odem u banju sa ovom penzijom. Mislim, to nema šanse. Pa da niste ostali bez tih 2000 evra, možda biste mogli da odete u banju. Sa raznim tim izletima, plaćenim hotelima, to mi je, eto, to je po meni jedan vid zloupotrebe, mislim. Od jedan put sad pred izbore se penzioneri šalju na sve strane po Srbiji. Ja bih volela od svoje penzije da mogu da platim šta mi odgovara, da to platim i da me niko nigde ne šalje, razumete? Jasno, naravno. Kažite mi, hoćete li izaći na izbore? Naravno. Hoćete, dobro. Naravno ću izaći na izbore, jer jedino tu vidim šansu da nešto ispravimo, mi nemamo drugi način. Ali verujte mi, nisam ja u pitanju. Ja ovo sad sve govorim zbog naših unučića. Jer ako mi sad nešto ne promenimo, kako će živeti naši unuci? Ja se samo to pitam. I to me užasava. Jasno. Hvala što ste se javili.
Hvala što ste se javili. Nadamo se nekom boljem vremenu i drago mi je što se sve više ljudi javlja i kaže da će izaći na izbore. Ali kako su moji gosti malo čas pričali o tome, treba podstaći mlade ljude da ne odlaze iz Srbije, već da ostanu ovde i pokušaju nešto da promene. Mladi ljudi su pokretači uglavnom svega, tako da eto, verujemo da će i oni biti, da neće biti lenji, mada ja ne mislim da su mladi ljudi lenji po pitanju izbora, više mislim da su možda izgubili veru na neki način, pa da iz tog razloga nekako neće izaći ne žele da izlaze na izbore. To je bar bila praksa do sada, ali i verujemo da će se nešto promeniti zato što, eto, slušajući, osluškivajući vas koji nam se javljate i pišete, nekako mogu da zaključim da je i mladim ljudima zaista dosta svega. Poštovani gledaoci, evo da vam pročitam još jedan članak iz Blica. Naime, kandidat za gradonačelnika Aleksandar Šapić, koji je toliko kritikovan u poslednjih nekoliko dana, ne znam da li ste primetili, ja jesam, on kaže: nisam politička krpa i neću sa naprednjacima. Aleksandar Šapić juče je izjavio da ne postoji ni procenat šanse da se naprednjacima napravi koaliciju koja će voditi Beograd. Sa jedne strane su govorili da je Vučićev čovek, sa druge da je deo žute koalicije. Tome su doprinosile i Šapićeve izjave da će nakon izbora, ako bude u prilici, razgovarati sa svima. Međutim, okolnosti su se promenile, a bivši vaterpolista juče je rešio dilemu: sa Srpskom naprednom strankom neće biti nikakve saradnje. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta pogledat ćemo jedan kratak promo, onda će mi se u studiju pridružiti gospodin Čeda Jovanović. Ili hoćete li ući? Možete. Evo da, ovo živa emisija i nekako sve je dozvoljeno. Ne moramo uvek praviti poštovanje. Nikad niko ovako nije ušao u studiju, ali dobro, hvala vam što ste došli. Kako ste, gospodine Ivanoviću? Hvala na pitanju, dobro. Dobro. Ima li gužve u Beogradu? Pa vas malo zbog toga čekam. Kao i uvek. Kao i uvek, ništa specijalno se nije promenilo. Gospodine Ivanoviću, kako komentarišete ovaj početak kampanje pred beogradske izbore? Mislim da nema tu puno prostora za drugačiji zaključak. Prosto ako smo iskreni jedni prema drugima, onda je tako malo politike u ovoj kampanji. Čini mi se da se u nju, što je negde i logična posljedica te atmosfere u kojoj mi živimo, prelilo sve ono što je bilo pogrešno i u vremenu pre kampanje. Izbori su u svakom društvu ozbiljen posao. I kada razmislimo šta se zapravo u izbornoj kampanji radi, onda ćemo vidjeti zbog čega je ova kampanja toliko drugačija od onog što i pogrešna u odnosu na ono što bi ona morala da bude. Ovo je prilika da razgovaramo sa ljudima, da ponudimo svoje planove, svoje programe, i da onda učinimo sve kako bi ljudi motivisali da razmisle o svom životu i na te izbore izađu glasajući ne protiv onoga koga smatraju svojim neprijateljem ili ne za nekog koga smatraju svojim spasiocem, nego glasajući za priliku da u periodu nakon izbora, to su 4 godine našeg života, budu u prilici da u najvećoj meri utiču na sve ono što je u njihovom životu loše, poprave ono što smatraju treba popraviti, zaštite i afirmišu ono što je dobro i čega imaju koristi. Nije ovo prva izborna kampanja u kojoj vređamo jedni druge, u kojoj tako malo poštovanja. Izborna kampanja stranaka u kojoj ima tako malo stranačkih programa, ali ne možemo zanemariti činjenicu da smo umorni ljudi, da je društvo potrošeno, da je 30 godina ovakvog ponašanja imalo previsoku cenu da bi mogli da budemo zadovoljni. Ali još mesec dana tog posla je pred nama i makar što se tiče mene i LDP-a, ja ću pokušati da uradim sve kako bi ljudi tog 4. marta na izborima u Beogradu imali priliku da podrže nešto što će makar sutra moći da bude bolje i drugačije od svega što smo videli do sada. Da, izjavili ste da su ovo više izbori između aktera opozicije nego ozbiljni politički izbori. Pa zato što se to u to pretvorilo. Zato što se to u to pretvorilo. Vučić i njegova lista u ove izbore, kao i u gotovo sve od 2012. godine danas, ulaze kao dobro organizovana politička grupacija sa velikom podrškom, sa resursima koje kontrolišu i u atmosferi koju dodatno otežava činjenica da opozicija ili one deo opozicije o kome ja od uvek razmišljam, a koji smatram odgovornim za alternativu aktualne vlasti, ulazi opterećena međusobnim odnosima sa nedovoljno transformacije koje je preduslov dobijanja
neke nove podrške. Mi se prosto svi zajedno krećemo u krugu od 15 ili 20% birača koji su nezadovoljni Vučićem i koji sa druge strane od opozicije traže beskompromisnost, ali to nas onda dovodi u poziciju da jedni drugima jedemo te izborne rezultate iz kampanje u kampanju. Pa tako u jednoj kampanji Radulović u Beogradu dobije 20%, a u drugoj dobije 1%, u jednoj Janković dobije 30%, a u drugoj mora da pravi koaliciju sa Đilasom i sa Jeremićem da bi prešao cenzus. U jednoj kampanji je Đilas nekako dobije 15% na izborima, u drugoj u koaliciji više stranaka, grupa građana, iz veliku podršku ne može, otprilike je na rezultatu koji imao sam kada je bio veoma osporavan pre 3 ili 4 godine. Dobro, to su rezultati nekih istraživanja sada. Jeste, to je... Možemo verovati istraživanjima koji se plasiraju u medijima? Pa znači šta, mi živimo u posturu society, bar se to tako opisuje, u društvu u kojem je istina relativna. I to ne kažem ja, ili to nije sad karakteristika da ne kritikujemo previše ovo naše društvo. To je karakteristika vremena u kojem mi živimo. Ali ja kada vam govorim o tim rezultatima, ja ne mislim da je to nešto što je nepromenjivo, ne mislim da... Naravno da u tom ima puno propagande, da se vrlo često sa tim podacima manipuliše, ali kada vam kažem, govorim o nekim trendovima i uvek morate nekom verovati. Postoji u ovom našem društvu ipak dovoljno kredibilnih ljudi da možete da imate tu vrstu orijentiranja. Ne smatram da je to ono što je nepromenjivo, ali prosto kada sam to rekao, čini mi se da i sada mi to tako izgleda, da ta građanska, proevropska opozicija onoj koju i ja pripadam, s tim što ja imam taj izražen pečat tog 5. oktobra, da ona odbija da se promeni u meri u kojoj je to nužno, da ratuje sa Vučićem koga više nema. Ovaj Vučić koji se nalazi danas sa nas nije onaj iz 90. godina. To je Vučić koga je pozvala hrvatska predsjednica, smatra da je on dobrodošao u Zagreba, ne onaj Vučić Karlovac, Virovitica, Ogulin. Isto je tako slučaj sa SNS-om. To nije Srpska radikalna stranka. Naša sećanja se ne mogu izbrisati, niti treba to da se desi. Ne treba zaboraviti te 90. godine, ali od 2012. godine ja sam pokušavao da nađem na razumevanje i dođem do one pozicije iz koje bi mogli da transformišemo svoje politike. Ne da se odričemo onoga što smo radili od kad postojimo, nego pre svega da se dodatno profilišemo kako bi bili konkurentni u ovom novom vremenu. Ne možete u 2018. godini ići u izbore kao u 2012. godini. Prosto sve je drugačije. I to nam između ostalog signaliziraju i situacije u drugim zemljama. Nije slučajno to je pojavljivanje ad hoc pokreta koji naprave haos u političkom životu zemlje, pa onda nestanu posle nekoliko godina. Pogledajte Grčku. Ciriza se nijotkuda pojavila, okrenula zemlju na glavu, izvela jednu takvu fantastičnu naciju sa neverovatnom istorijom, temelj naše civilizacije. Na referendumsko glasanje tražila od društva da glasa ne, a onda naravno dana potpisala sporazum koji je prethodno dana cijela Grčka odbacila, mislim, na Evropsku uniju. Pa pogledajte 5 zvezdica u Italiji, pa Podemos u Španiji, pa na kraju i Trumpa koji je razorio politički sistem u Americi, pa onda Makrona u Francuskoj koji se nijotkuda pojavio, njemu su ljudi znali, više znali o njegovom privatnom životu i vezi koju ima sa svojom suprugom nego o njegovom političkom karakteru. On vodi jednu od 5 super država na svetu, članicu Saveta bezbednosti. Tako da mi moramo, živi zid u Hrvatskoj, mi smo ovde do sada odbijali prosto da se transformišemo u toj meri i zato je Vučić u prednosti. Optužuju vas da ste deo te neke lažne opozicije. Da li ona postoji? Pa ne znam što to znači. Mislim, mene za svašta optužuje. Dobro, ajte, odgovorite mi na ovo. Pa, da vam kažem, zavisi u odnosu... Zato što više kritikujete opoziciju nego Vučića. Eto, to je možda neko objašnjenje koje je najčešće. Pa da vam kažem nešto, to nije tačno, ali ne govore oni to o meni zašto su zabrinuti pa me žele na svojoj strani. Nego zato što je to prosto politički jezik i diskvalifikacija političkog protivnika jedino na čemu zapravo gradite svoju poziciju. Koliko je to ludo? Meni je to smešno. U jednom danu vas razvlači Kurir, Informer, Danas, Šešelj, Dodik, opozicija. Šta hoćete ljudi više? Kako komentarišete sve ono što je gospodin Šešelj izjavivao? Eto, vi ste, tako reći, zvanično na istoj strani, zar ne? Na kojoj? Opozicionoj. Pa nismo nikad bili. Šešelj je bio
i 90. godina, Šešelj i 90. godina bio opozicija pa nije bio na mojoj strani. Ja ne mogu to tako da... Ja ne mogu to tako da posmatram, ali u našem pojednostavljenom životu možete kažete šta god hoćete, to više nema nikakav značaj. Zamislite koliko je besmisleno, kad smo mi došli u poziciju da sa naslovnih strana dnevnih novina, da je to potpuno legitimno. Radite ono što, na primjer, što tabloidi rade meni, dok u televizijskoj emisiji čovjek koji je predsjednik Republike Srpske, jedan od dva srpska lidera, moju kritiku njega obrazlaže tako što vređa moje ćerkice, a ja imam ćerku od 7, 9 i 12 godina. I objašnjava kako ja to radim zato što im muslimani prave žurke po Bjelašnici. Okej, okej, možete sve da kažete o meni, nije sporno. Ja se pred tim nikada nisam povlačio, ne mislim previše energije da trošim na to, ali to je glupo. Dobro. Ja ne mogu da, ja znam u čemu, postoji razlika između mene i dela te opozicije koju onda oni koriste kako bi, eto to, pljuvanje mene, ne znam šta dobili. Postoje te neke frustracije iz vremena koje je ostalo za nama, ja sam u ovoj politici više od 20 godina i ako nešto nije sporno što me prati, to je činjenica da je moje stavove vreme potvrdilo. Nije demantovalo. Zamislite gde bi bio Vučić danas, gde bi bio Dačić, gde bi bili svi oni. Da nije bilo mene koji sam branio tu drugu obalu, odnosno tu politiku koja je dobila potvrdu života. Šta sad ja treba da govorim o onima koji su opozicije naspram mene, koji su 2012. godine tražili da se glasa za Nikolića i Vučića, a danas podržavaju Đilasa. Dobro. I kada kažete, i pritom se ne osjećam ni malo odgovornim za ono što se desilo. Nisam bio 2012. beli listić, niti sam neko ko zbog toga bilo kome želi da drži lekcije. Prosto, ja mislim da je to pogrešan put i da je uostalo sve što se do sada desilo tako nešto potvrdilo. Stava ste, gospodine Jovanoviću, da OEBS ne treba da nadgleda izbore u Beogradu. Pa nisam stava, da vam kažem nešto, nisam stava da OEBS ne treba da nadgleda izbore. Prosto to ne zavisi samo od nas. Mi smo deo, to je naša organizacija, tako. Nije OEBS sada neka okupacijona sila koja treba da ili neko ko treba da nas civilizuje. Ja sam u ostalom vodio izborni štab Demokratske stranke 2002. godine kada je ODIR odeljenje za kontrolu, OEBS-ovo odeljenje za kontrolu demokratije bio naš sagovornik i učestvovao u nadgledanju izbora ovdje. Ostalo svaka zemlja može da pošalje svoje posmatrače, može i OEBS, ali je neozbiljno da neke inicijative pokrećete unaprijed, znate da nećete dobiti podršku za nešto tako. OEBS se ne bavi lokalnim izborima. OEBS može da pozove samo država, onda se zna kako se to radi. Izvrši se pritisak na državu, mi smo parlamentarne stranke, traži se nešto u parlamentu. To ne može da bude geg u kampanji. A pogotovo ne dva ili tri mjeseca pre izbora, kada vam unapred kažu da taj zahtev neće biti uvažen. Drugo, postoje lideri opozicije koji su puno toga rekli o izbornim nepravilnostima, a onda nakon toga rekli da ih ipak nije bilo. Ja sam, kao i mnogi, sve što sam mogao dao za jedno društvo u kojem makar to neće biti sporno. Mi smo imali test na izbore i 2008. godine. 10-15 hiljada glasova između Nikolića i Tadića. Kada su glasili milioni ljudi, izlaznost je bila gotovo 80%. Tadić je dobio 2 miliona i 200 hiljada, Nikolić preko 2 miliona i 100 hiljada glasova. Uporedite to sa rezultatima posljednjih predsjedničkih izbora. Pa su se rezultati poštovali i priznavali. Nekako je postalo prihvatljivo reći posle izbora ne priznajem izborne rezultate zato što su izbori pokradeni, a onda nemate ni jedan argument. Ne možete u Beogradu to da radite. Ne zato što ja štitim nečiju izbornu krađu, nego svaki zapisnik sa biračkog mesta je potpisan. Nijedan prigovor na biračkom mestu nije stavljen. Kako onda mislite da se ponište izborne rezultate? Pričamo besmislice o peglanim listićima. Pa to je samo zbog toga što neko ko je brojao u izbornoj komisiji ispred izbornog štaba brojao listiće sa biračkog mjesta, nije prebrojao one koji su neupotrebljeni. Da je otvorio kovertu sa neupotrebljenim, video bi listiće koji nisu savijani, nisu zaokruženi, stoje sa strane i onda te naše propuste i gluposti koristi Vučić i ispadamo spešni. Da li su ravnopravni uslovi? Nisu. Nisu ravnopravni. Po čemu? Po mnogo čemu.
Nisu ravno. Po kontroli resursa države, rekao sam o vlasti, suština vlasti je u kontroli resursa. Po materijalnim sredstvima koje stoje na raspolaganju vlasti i opoziciji, po poziciji s kojoj se ide u kampanju. Vučić ne mora da gleda na sat koliko traje njegov prilog na televiziji. On je u Istanbulu bio kao predsednik, je li tako? Tako je. Nije bio kao nosila, nije bio kao ime jedne gradske liste. Onda ga imate šta je rekao Erdoganu, šta je rekao Izetbegoviću, imate ga juče direktno sa konferencije za novinare na kojoj je razgovarao sa predsjednikom Evropskog parlamenta, gde imate, sada ne znam, Đilasa, nemate ga nigde. Čekate... Ima ga u Pinku, na Pinku. Čekate ga, pa da vam kažem nešto. Kao što je Đilas danas na Pinku, tako su ranije bili neki drugi i to je osobina Pinka. Ja to ne odobram, pa nisam primetio. Bio sam u jednoj emisiji sa Šešeljim kad je ubijen Oliver Ivanović. Nekad me da, nekad ne. Prosto kao i na svakoj drugoj. Ali ako mislite da li mi ima u onom afirmativnom smislu, nisam primetio. Ali vas nema ni u negativnom? Pa ne znam šta to znači. Da li nešto treba da lažu o meni? Ne treba, naravno. Verujem u novinarsku etiku. Pre svega. Verujete li vi danas u novinarsku etiku? Evo, imali ste problema, čitali smo po novinama. Zašto bi izvlačio novinarstvo i svega? Dobro. Da li postoji etika u kulturi, da li postoji etika u biznisu, da li postoji etika u obrazovanju? Zašto mi pričamo sad o novinarskoj etici? Mi imamo nosioce lista koji su falsifikovali svoje titule. I to je potpuno legitimno. Potpisuju se kao doktori nauka. I mi svi znamo, ja sad neću ovdje nikoga da razvočim, ali šta to znači? Je li to, mi smo napravili svinjac od ove zemlje. Nije ona uvijek bila takva. I od ovog grada. Ja sam odrastao u njemu. Čitav život sam u njemu. Na Novom Beogradu je bilo normalno, makar u svetu kome ja pripadam. Ako te neko pobedi, da mu pružiš ruku. Dobro. Da priznaš tu pobjedu. A podrazumuje se da ta pobjeda posljedica toga što je stvarno neko bolji. A ne što ti neko smestio, zavukao, oklevetao te. A je li ima danas nevinih u tom smislu u našoj politici? Ne znam, vas pitam, vi ste političar. Pa ja nemam, ja mislim da nema. Ja se sećam mnogi koji danas sebe predstavljaju tom pravovernom opozicijom, a zapravo govore jezikom kao što govori Vučić i njegova partija. Znači njih boli kad ih neko optužuje, kad ih neko opisuje izdajnicima. Ali mi je okej kad oni mene nazivaju izdajnikom Kosova ili izdajnikom srpskog naroda u Bosni. Iako sve ono što sam rekao, to se nakon toga desilo i još u goroj verziji. A šta bi danas bilo da su prihvatili Ahtisarijev plan uz ogradu da se on doradi u pojedinim svojim delovima kao što sam tražio 2007. godine? Šta bi danas bilo da su prihvatili naš plan iz 2004. godine konstitutivno za srpski narod i konsenzus u svim ključnim odlukama za specijalni status Kosova. Pa sad čitamo knjigu Vujović je objavio posle 20 godina Dejtona u kojem kaže kako je potpisao Dejtonski sporazum i opisao situaciju u kojoj Rugova sedi u hotelu preko puta kapije baze Wright Patterson, spreman da dođe na sastanak i da potpiše sporazum i za Kosovo. I to je sporazum koji će Albanci dobiti autonomiju unutar srpske države. I svi naši heroji, od Milutinovića preko ministra spoljnih poslova, na kraju je Vujović kao dečko 33 godine ide kod Miloševića da mu kaže da postoji ta opcija. A on gužva papir i baca. Dve godine posle toga, tri godine posle toga, hiljade uništenih života, uništena zemlja, 100 milijardi dolara štete samo u infrastrukturi, razvoreno sve, to Kosovo odvojeno kapitulirali. Pa znate šta, ne možete da se ponašate kao da je sve počelo ovog trenutka. I sada sam ja, na primjer, izdajnik kada govorim istinu o Kosovu. Oni o meni govore onako kako ne bih hteo da neko govori njima. Naravno da nema etike. Ja ne želim tu da sad potenciram posebno novinare. Koda je to pitanje vašeg izbora. Svako pokušava da preživi, snalazi se kako zna i ume i ostalom. To je danas karakteristika novinarstva u čitavom svetu. Nažalost. Pogledajte CNN. Ja sam neko koji je kritičan prema Trumpu od prve sekunde njegove te političke ambicije da vodi Ameriku. Ali znate kako, ništa tu nije slučajno. Pogledajte onaj film na Netflixu Get Me Roger Stone i vidjet ćete o čemu se to radi. Onda to je čovjek koji je stvorio Trumpa, ali prethodno mu je rekao šta je politika. Politika je strada za netalentovane. A čitav život je postao jedan veliki šov. To je ono što se dešava. Pri čemu je cena jako velika. Što bi ja sada
nešto bio zapanjen Pinkom, Informerom ili Kurirom. Zašto kada gledam CNN koji je brutalan prema Trumpu, u meri u kojoj je Fox bio brutalan prema Obami? I ostalo, ko je sve to pravio? Ja nikad u životu jednu reč nisam rekao za Kurir. Dobro. A Kurir je u jednoj fazi đavo, u drugoj fazi je mediji koji podržavaju, onda u trećoj fazi se opet vrate pa je đavo. I ko je pravio Informer? Imate ljude koji idu predaju liste, prvi do njih, a pored njega, prvi čovjek pored njega je direktor Presa. Pa šta je bio Pres? Pres je bio ono što je postao Informer, pošto Pres to više nije mogu da radi jer je bilo potrošno. Tako da ne bi ja previše vas kritikovao, prosto baš naprotiv imam razumevanje. Hvala vam onda na tome. Ajde da nekako ostavimo priču opozicije, jer uvek se to i sada smo se dotakli njih. Kako komentarišete ovu sadašnju gradsku vlast? Imaju li oni svojih dobrih strana i imaju li propusta? Pa znate šta, ajde, naravno da ima, naravno da tu ima puno propusta. Meni je najveći problem sa gradom, eto, taj bledi karakter ljudi koji ga vode. Znate šta, možemo da nastavimo ovako da se ponašamo, nije sporno. Možemo da razgovaramo 5. marta ponovno. Ali odakle je došao Siniša Mali? Dobro. Odakle je došao Goran Vesić? Odakle je došlo pola te gradske administracije današnje? Iz nekog sistema kojem sam ranije pripadao i ja. Siniša, za mene, kad razmišljam o gradonačelniku Beograda, za mene, ja uvek pomislim na ličnost koja mora da pleni svojom pojavom, koja mora da ima lični profesionalni autoritet, osobu koja svojim obraćanjem može da ohrabri ovaj grad, da bude osnovna s ljudima kojima je teško u životu. Sad dajde se ne vraćam u prošlost, ali reći vam jedan primjer. Kada je Širak došao u Beograd kao gradonačelnik Pariza, sačekao ga Bogdan Bogdanović. I tokom večere Bogdan Bogdanović je održao tu zdravicu na francuskom, naravno, a onda mu se obratio Širak i rekao da se stidi da govori pred gradonačelnikom Beograda zbog svog francuskog jezika, ali da je to nije iz, on je samo gradonačelnik Pariza, nije odatle, nego je došao iz provincije da Beograd može da bude ponosan na ličnost koja ga predstavlja na mestu predsjednika Skupštine grada, odnosno gradonačelnika. To je bio fantastičan čovjek. Isti je slučaj sa Brankom Pešićem. Prosto to je moj prvi problem kada govorim o Beogradu. Na ličnom planu to je jedno sivilo i to je slabost. Ako govorimo o nekom dnevnom funkcionisanju, onda manje ili više grad od 2000. godine funkcioniše na isti način. Možemo sad da li je manje efikasan ili više efikasan, ali to je po pravilu, to pravilo ide tako. Vode se računa ta javna preduzeća, komunalna, imaju neki novac za preživljavanje, tamo gde se ne može funkcionisati od novca koji se dobija kroz obavljanje tih delatnosti, grad to donira. Jedni su za tri besplatne oplodnje, drugi kažu mi ćemo dati četvrtu, jedni viču pomoći ćemo sa 13. penzijom, drugi dele senior kartice. Sve to zajedno manje više jedan koncept života u Beogradu koji sada u zavisnosti od karaktera onih koji ga vode možda bude više ili manje efikasan. Ja bih želeo da vidim nešto drugo i to je ono zašto sam se lično uvek borio. Jedan dinamičan grad, grad u kojem se razvije privatni sektor, grad u kojem imate kulturni život ne na papiru i ne blaziran, nego kulturni život onako kakav vam je potreban. Recimo, ako želimo da Beograd u tom smislu bude jedan od centara sveta onako kakav je u Berlinu, ako želimo jedan modern grad, onda ne možemo da se lažemo. Od Plavog mosta do hotela sa 5 zvezdica u Beogradu je prostitucija svakodnevica. Ako želimo jedan ozbiljan grad i odgovoran prema mladima, onda ne možemo da budemo licemerno puritansko društvo. Danas imate naslove stranice novine na kojima vidite naše klince kako puše travu. Svake noći u Beogradu je više drogiranih nego pijenih zbog toga što je jeftinije jedan ekstazi od čaše neke rakije. To je stvarnost u kojoj mi živimo. Pa nam onda to uništava zdravlje mladih, jer se kao što je nekada postojao neka zozova, rakija, tako pojavljaju zozovača droga. Te probleme u svetu ljudi rješavaju tako što su postavili mobilne laboratorije gdje god je puno mladih, onda i makar omoguće da testiraju to što konzumiraju, kao što su nekad delili besplatno špriceve i kondome boreći se protiv epidemije HIV-a. Znači, ovaj grad ima neke svoje probleme koji su jako daleko od svega onog što svakog dana vidimo. Nije problem Beograda PKB? Dobro, nije. Pa nije. Nije. PKB je kolhoz.
To je prošli vek. I grad je pokušao PKB da održi u životu u periodu prvog Đilasovog mandata. I uspeo u tome. Sa 70 miliona evra gubitka. Vi znate još gde postoji državni agrar? A da li je ovo bolja varijanta? Privatizacija da. Privatizacija da. Privatizacija da. Reći vam zašto. Danas su najveći prinosi, bez obzira na koju kulturu, da li govorimo o pšenici, o kukuruzu, o soji, da li govorimo o jabukama, najveći prinosi su na privatnim posjedima. Najbolje farme jabuka ima Mišković. Zbog toga što on ima novac da uloži u nešto tako, zbog toga što dovede tehnologije iz inostranstva, iz Holandije, zbog toga što uveze one sorte koji su najskuplje, koji daju najbolji prinos. I zato njegove jabuke Rusi ne vraćaju. Jer od drveta do stola u Moskvi tu jabuku niko rukom ne pipne. A zašto je propao Boleč? Gde ste imali PKB-ove plantaže? A sveće kad sam bio klinac, da su omladinske zadruge skupljale studente i omladince, onda se išlo na branje tamo. Što je to propalo? Pa što ne može tako da funkcioniše? Kad je poslednji put PKB platio naknadu za poljoprivredno zemljište? Nikada. Za privatnika je to nezamislivo. E, zato vam kažem, tu vrstu demagogije ja ne mogu da podržim. Nama je potrebna moderna gradska ekonomija, razvijen privatni sektor. Naravno da grad mora da štiti one koji su njemu ugroženi, ali ne može Beograd to da radi tako što će sebi dati ekskluzivno pravo koje ne pripada nikome drugom. Šta onda očekujete od gradskih izbora? Šta mislite, ko će pobediti? Eto. Ja se borim da dođe do ozbiljnih promjena u gradu. Između ostalog, te promjene su moguće jedino ako aktualna vlast ne dobije većinu. Dobro. I ja bih želeo da do toga dođe. Ja bih želeo da do toga dođe. Ali ako neko misli da će do toga doći tako što laže o meni, a u opoziciji, onda neće. Jer nisam ja problem Beograda. Ko je problem Beograda? Nisam nikada ne bio. U ovom trenutku problem Beograda je mentalitet koji je stvorila gradska vlast, koja je Beogradom upravlja tako što prvo pita Beograđane šta hoće. A onda im to da. Onda im to da. Prosto o tome se radi. Gospodine Ivanoviću, nažalost, nemamo više vremena, ali hvala vam što ste došli. Hvala vam, ja se zaista izvinjam zbog kašljenja. To je bila viša sila. Želim vam puno uspeha u vašem poslu. Nadam se da će biti u prilici još da razgovaramo. Svima drugima koji na izborima učestvuju, ja uvek poželim isto, neka im bude onako kako rade. Beograđani ne treba da imaju u ovim izborima neprijatelja. Oni koji na izbore izlaze tražeći podršku od Beograđana treba da shvate da je pre svega ovom gradu potreban red, jedna vrsta mira i političara i pameti koje, nažalost, do sada nikad nije bilo dovoljno. Hvala što ste odvojili vreme za nas. Hvala vam. Poštovani gledaoci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozdravljam i pozivam da i sutra u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana. Doviđenja.